Ćao svima, danas ćemo malo da pričamo o kameri, to jest kamerama na S21 Ultra. Koristim ovaj telefon već nekoliko nedelja i stvarno sam oduševljen kamerama. Mislim da je ovo trenutno najbolji sistem kamera na telefonu, pa hajde malo detaljnije da pogledamo šta on nama sve pruža. Aplikacija za kameru je standardna Samsungova, ali imamo i neke nove zanimljivosti. Pa hajde idemo redom da pogledamo kako ona otprilike izgleda i kako koji mod pogledamo, tako ćemo odmah pogledati i sliku ili video iz tog moda, da vidimo odmah i koliko je kvalitetno. Pa hajde idemo redom. Recimo, ovde su podešavanja i ovde možete da podesite sve vezano za kameru. Imamo čak i neka napredna podešavanja, recimo možemo da uključimo ovde RAW opis, to jest da dobijemo pored standardne fotke, da dobijemo i RAW fotografiju. Ako želite dodatno da editujete tu fotografiju, ovo preporučujem da uključite samo kada znate da ćete napraviti neku bitnu fotografiju, jer nema potrebe da vam stalno bude ovo uključeno, pošto RAW fajlovi znaju da budu veliki. Tako da ja ću trenutno to da isključim. Imamo i Ultra Wide Shape Correction, znači znate kada koristimo Ultra Wide fotografiju da bude onako malo kriva, pa ako ovo uključimo, on će da je ispravi, da dobijemo u suštini kao normalnu fotografiju, iako je korišćena ultra-wide kamera. Ovo preporučujem da se uključi. Idemo ovde dalje, znači kontrola za blic, da li će biti isključen automatski ili uključen. Ja uvek držim na isključeno, zato što jednostavno smatram da ispadaju lepše fotografije. Ne samo čak ni na ovom telefonu, nego generalno na svim kamerama, svim telefonima, svim fotoaparatima. Ovde imamo tajmer, znači 2, 5 ili 10 sekundi, možemo da uključimo ili da stisnemo i da on napravi fotku tek posle tog vremena. Ovde možemo proporcije, znači 4:3, 16:9, 1:1 ili full, znači full je da bude preko celog ekrana, 4:3 je u suštini standard i 16:9 je, znači u suštini ovaj video sada što gledate. Eto, u zavisnosti šta vam treba, ja preporučujem uvek 4:3, ali tu nam se nalazi i mod za 108 megapiksela, znači 4:3, 108 megapiksela. Znači, dobijemo jednostavno izuzetno visoku rezoluciju. Toliko visoku da možemo da zoomiramo u fotografiju kao da imamo optički zoom koliko ima detalja. Tako da, eto, ako treba nešto da zoomirate ili jednostavno želite što kvalitetniju fotku ili znate da će vam trebati visoka rezolucija, ovo je mod za vas. Ovo ovde je motion picture, znači mi kada napravimo neku fotografiju, onda uz tu fotografiju dobijemo i malo video, kako je izgledalo, evo kao što vidite. Ja iskreno nisam ljubitelj ovoga, ali eto, ako vi volite, slobodno. I za kraj ovde gore imamo filtere, znači jednostavno možete da stavite neki filter, tipa evo da bude hladno, da bude toplo, evo imate ovaj frosty filter. Ja recimo volim ove crno-bele filtere, ajde da vidimo koji mi se najviše sviđa. Evo, ovaj, zato što tako ima malo veći kontrast i možete čak i intenzitet da podesite, znači tako što samo ovde prevučete. Recimo, ja volim fotke koje su onako crno-bele, ali da ipak imaju onako malo boje. I evo, ovo ću da napravim i eto, jednostavno sviđa mi se kako izgleda. Ovde u My Filters možete da napravite vaš custom filter. I ovde u Face, kada slikate vaše ili nečije lice, znači imate onaj beauty mod, da poboljšate kožu, smoothness i znate već kako ovo funkcioniše. E dobro, pogledali smo ovaj gornji red, hajde sad da vidimo šta je u samoj slici. Znači, imamo u suštini dve stvari. Imamo ovaj deo gde možemo da biramo kamere, znači ovde biramo ultrawide, ovde običnu, ovde 3 puta optičku i ovde 10 puta optičku. I ovo ovde je Scene Optimizer. Kako on radi, znači uključite ga i onda on se prilagodi tome što fotkate. Recimo, ja sad ako stavim blizu ovako svoju ruku, evo, on je provalio da nešto treba blizu da fotka i zato je uključio onaj makro mod. Makro mod je inače jako dobar, znači pravi odlične fotke, bukvalno skoro pa mini mikroskop. Kada prebacimo kameru, otvori nam se i ovaj meni sa digitalnim zoomovima, tako da možemo da idemo tipa samo na 2 puta zoom ili na 4 puta zoom i možemo da idemo skroz do 100 puta zoom. Kada uđemo u te veće zoomove, otvori nam se ovaj novi prozor,
prozor, znači koji prikazuje jeli, šta trenutno vidimo, ali pokazuje i ovo okolo sve, kako bismo jednostavno znali lakše da naciljamo kameru. Pošto vi kada idete 100 puta zoom, to je ogromno, znači to je jako mala tačkica, tako da nećete videti šta slikate. Znači imamo taj preview da znamo gde smo i tako lakše možemo da naciljamo nešto. I također kamera je izuzetno stabilna. Pazite, ovo je 100 puta. Ovo bi trebalo sada da trese kao ludo, a pazite, totalno je mirno. Čak i ako uzmem telefon da drmam. Znači ovo bi sada trebalo da ide na sve strane, da apsolutno ne vidite šta je. A pazite, on se zapravo drži jako dobro. Tako da su stabilizacija i zoom savršeni. Idemo dalje. Hajde sad da pogledamo ovaj donji deo, znači ovde je galerija, jeli da vidite šta ste fotkali, snimili, ovo je šater i ovde obrćemo kameru, znači kada stisnemo, pazite imamo ovaj efekat i ovu animaciju, evo još jednom, znači obrne se i ovde imamo animaciju, izgleda jako cool i kada ste u prednjoj kameri možete dodatno da je proširite ako vam treba, znači stisnete ovde i bude malo širati pa ako se fotkate sa nekim ili koja god situacija da vam treba šira kamera. Generalno kvalitet je odličan, stvarno sam zadovoljan, znači imamo i lepe boje i oštrina je dobra i veliki dinamički opseg, tako da sve je kako treba. A šater ima neke dodatne mogućnosti, na primjer, bez obzira što smo u fotomodu, ako zadržimo šater, on će krenuti da snima, kao što vidite. Znači, ovo je jednostavno, ako treba brzinski nešto da snimite, da ne morate gubiti vreme da prebacujete video pa da snimate, nego jednostavno samo zadržite i to je to. Također možete šater da izmestite gde god želite, znači samo ga zadržite i prevučete i evo sada imamo šater bukvalno gde god, znači jednostavno u zavisnosti jeli kako držite telefon, možda vam je nekad zgodnije da je na drugom mjestu, znači možete ga staviti bukvalno gde god želite i evo stisnete i napravili smo fotku. Ako hoćete ga izbrišite, samo zadržite i ovde na minus. A ako želite onako nekoliko fotografija jedna za drugom, znači uhvatite šater na dole i on krene, evo vidite koliko je napravio već 50 fotografija, 60, 70, 80. Tako da eto, da kažemo običan šater, a pogledajte koliko mogućnosti imamo sa njim. I iznad šatera u ovoj liniji imamo modove. Modove možete namjestiti kako god želite, znači idete ovde na more, znači ovde imate jeli, šta sve imate i sad možete samo da zadržite neki i recimo da ga spustite dole ako vam treba. Recimo, ne znam, ne želite slow motion, samo ga zadržite ovde i izbacite ga gore. Ja ga želim, tako da ostavio sam. Naravno, ne možete ove osnovne foto i video da izbacite, ali sve ostale možete da izbacite, premjestite, da namjestite kako god želite i kako god vama treba. Recimo, koristite puno panoramu, uhvatite i spustite ovde dole. Ne odgovara vam da bude ovako skroz na kraju, zadržite i prebacite je ovde gde god želite, recimo evo, odmah uz foto. Znači jednostavno namjestite kako god vi želite. Kada uđete u kameru, jeli foto je defaultni mod, pa menjate ovako samo scrollovanjem i naravno on se prilagođava tome što radite. Znači ako uđete u neki mod gde ne mogu se koriste sve kamere, recimo idem ovde u night mod, znači on će mi to pokazati samo kamere koje mogu da koristim i ovde gore također imamo opcije za to. Tako da za night mod imamo znači timer i imamo odnos stranica. Night mod radi sa 4 kamere, znači pored ove obične koju očekujemo, radi i na ultrawide, radi i na 3 puta zoomiranoj, ali radi i na prednjoj kameri. Kvalitet je dosta dobar, vidi se da je unapređen, tako da sada kada uđete u neku situaciju gde nema puno svetla, moći ćete da napravite dobru fotku. Onda ovde imamo mod koji se zove single take. Ovo je jako dobra stvar zato što možete da napravite sve i svašta u jednom cugu. Kako ovo radi? Znači ovde stisnete koliko dugo želite ovaj single take da traje. Znači možete od 5 do 15 sekundi i vi onda stisnete i on u suštini snima video. Vi možete kontrolišete šta će onda radi, stisnut ćete ovde i ovde sad možete da čekirate šta želite ili odčekirate šta ne želite. Evo, ovo je bilo 5 sekundi i evo šta sam ja sve dobio. Znači imam taj običan video, jeli? Ali imam i ove fotografije. Znači evo, široko, zoomirano, pa onda imam ovu foru kao ubrzano, pa onda ovo sa filterom, pa evo crno-belo, pa evo drugi ugao neki i drugi filter. Znači jednostavno, ovo je dobro kada morate brzinski, jeli, da uradite nešto, nemate vremena, nešto se brzo dešava, samo stisnete ovo i onda imate dosta toga za kratko vreme.
Fotomod je naravno jeli, mod za fotografisanje. Fotke su generalno jako kvalitetne. Znači, bez obzira u kojoj sam situaciji bio, sve sam fotkao, odličan dinamički opseg, odlične boje, odlična oštrina, jednostavno najbolja kamera trenutno. Onda idemo u video, ovde naravno snimamo video, kakvo čudo. Snimao sam ceo vlog koristeći samo ovaj telefon i to u realnim uslovima, znači ono nisam koristio nikakve stabilizatore, tripode ni ništa, sve je snimano iz ruke, tako da eto tu možete da vidite šta sve ovaj telefon može. Mogu samo kažem da je odličan, znači kvalitet je stvarno izuzetan, ali hajde malo pogledamo ovako generalnu aplikaciju, znači ovdje imamo opet jeli Blitz, onda ovdje imamo Super Steady Mode, znači jednostavno da stabilizuje onako dodatno video. Sa ovim Super Steady modom stvarno video ispadne izuzetno stabilizovan, kao da ste koristili neki gimbal ili nešto. Ovdje menjamo frame-ove i rezoluciju, znači možemo 4K 60 frame-ova na svim kamerama, znači i prednja i zadnja i sve, znači sve kamere mogu 4K 60, ali obična kamera može da ide skroz do 8K u 24 frame-ova po sekundi. S obzirom da dobijate izuzetno veliku rezoluciju, znači ista situacija kao sa onom fotkom od 108 megapiksela, vi možete da zoomirate i kadrirate kako god želite i dalje ćete dobiti kvalitetan snimak. Pogotovo ako snimite tipa u 8K, a renderujete je u 1080p, znači vi imate mogućnosti za kadriranje samo takve. Ili eto, ako jednostavno želite što kvalitetniji video. Tako da eto, imamo od 720p pa skroz do 8K. Da li treba nešto dalje da kažem? Također imamo i ovaj Full HD Auto. Znači šta on radi, jednostavno povećava ili smanjuje frame rate u zavisnosti od toga koliko je mračno. Tako da ako ste na polju gde ima puno sunca, može da ide na 60, ako uđete negde gde ima manje svetla, on smanji na 30 kako bi bio kvalitetniji video. Idemo dalje na slow motion, znači naravno možemo da usporimo snimak. Generalno je snimak poprilično kvalitetan, sviđa mi se kako izgleda i također možemo slow motion da koristimo i sa prednjom kamerom. Director's View je jako zanimljivo, zato što on vama pruža da vi snimate i u isto vrijeme kontrolišete šta se dešava. Tako da, možete prvo da izaberete koji će layout biti, da li znači ovdje da imamo prednju kameru i ovdje zadnju, ali vi možete birate koju ćete, znači ono tipa snimate i onda promijenite samo na ultra wide ili promijenite na zoomirano. Ili želite totalno drugačije, znači da bude ovako pola-pola, tako da ovdje sam ja, to je prednja kamera, a ovdje je ova druga i onda opet da menjate ovdje koju kameru želite. Ili možete klasično, jeli običan video, ali da imate kontrolu da menjate u toku videa, zato što imate odmah ovdje preview šta se dešava, jeli vidite, tako da znate tačno kako će izgledati sljedeći kadar. Portret video isto jako dobro radi, znači kao i portret fotografija ono da iseče, znači to možete da uradite u videu, radi i sa prednjom i sa zadnjom kamerom i imate čak i ove neke dodatne efekte, tako da imate ovaj kao glitch ili možete onako baš totalno da zamaglite pozadinu, tako da imamo dosta mogućnosti. Pored pro moda za fotografije, sada imamo i pro mod za video, tako da možete totalno da kontrolišete, jeli, znači imate kako će mikrofon da hvata, da li svuda, da li samo napred, da li samo iza i možete čak i da nakačite neki vaš mikrofon i ovdje možete čak i decibele, jeli da boostujete ili da smanjujete. I imate ono sve klasično, jeli ISO, shutter speed, onda kakav će biti fokus i white balance. Hyperlapse je da ubrza video, znači jeli obrnuto od slow motiona. Ovdje možete podešavati koliko želite da ubrza, znači možete od 4 pa skroz do 64 puta. Ovdje birate rezoluciju, znači možete 4K, možete Full HD. I ovdje imate nešto zanimljivo, znači da uključite noćni hyperlapse. Naprimjer, onako kada idu automobili pa da ostaju oni tragovi. Ili jednostavno kada želite hyperlapse noću da uradite, ovako dobijete bolje rezultate, pošto on tehnički koristi night mode. I imamo klasičan portret, znači ne portret video, da možemo da fotkamo jeli sliku, a da on onako iseče i da bude onako zablurovano kao da ima boke. Ali i ovdje isto možemo neke različite efekte da primenimo. Recimo, meni lično omiljen je ovaj koji je u sredini u boji, a okolo crno-beli. Zaista jako lepo iseče fotku, evo čak i u preview izgleda dobro. Pa da zaključimo.
Kvalitetna? Izuzetno. Svestrana? Izuzetno. Mogućnosti? Mnogo. Mane? Nisam ih našao. Tako da, ako me neko pita, Cile, moram da kupim telefon sa najboljom kamerom, koji telefon da uzmem, bez razmišljanja ću kazati S21 Ultra. Tako da, to je to.